Đorđe kaže, pozdrav Milane, koji su po vama nedostaci današnjih pisaca zbog kojih ne mogu da dostignu rang literature iz 20. veka? Pre svega zahvat teme. Veliki pisci pišu o sudbinskim temama. Šta god da pišu, pišu o tome šta je sudbina. Pišu velike teme, mali pisci pišu male teme. Pričaju o svojim ličnim događajima, problemima i tako dalje. Ti kad čitaš na Drini Ćuprije, aj bez veze, prvi je pao na pamet. Ti gledaš jednu sudbinsku temu, a kad čitaš neki roman Marka Vidojkovića, ti vidiš jednu krajnje ličnu priču. On ne može da bude Andrić. I on to zna, ne bi se ni on ljutio. Nema velikih pisaca. Velika umetnost postoji u odnosu na određena vremena i određenu religioznost. Ovo za religioznost, mi verujte na reč, mogu bi vam vrlo detaljno pričam, ali bi daleko odvelo. Sa padom religioznosti dolazi do pada umetnosti, nauke i svega što čini neku ozbiljnu nadgradnju društva. I druga stvar se dešava u bazi društva. Određeni sistem uništava ili stvara vrednosti. Komunizam da je bio loš, kao što se priča, ne bi imao onako velike pisce. Da je bio loš, Tito ne bi imao onako uporne i ozbiljne protivnike, koji su veoma skupo plaćali. Malo ih je bilo, ali ih je bilo. Skupo su plaćali svoj otpor sistemu. Danas je sistem ljigav, ali nema protivnike. Danas je slobodno pisati, ali niko više ne zna piše. Tako da, možda bi mogu sve 100 razloga sad za to, ali u suštini je to. U Jugoslaviji se izdavalo negde oko 2000 naslova godišnje u SFRJ, oko 2000 naslova godišnje, s tim da je tu uključivalo notne zapise, dečju literaturu, službene glasnike, sve što je napravljeno. Danas samo Srbija godišnje objavljuje 5000 naslova. Pa sad ti vidi, brate mili, jasno ti je sve. Nemamo mi danas ni mi, koliko i Hrvati ako izdaju još 2-3 hiljade naslova, i Slovenci 1000 i Makedonci 1000, kad se sabere sad bivša Jugoslavija, bilo bi 15.000 naslova godišnje, a onda bilo 2000. Pa kako možda imaš danas 7 puta više talentovanih nego onda? Nema govora. Razvodnjilo se. Čak i kad bi se pojavio neko zaista dobar, pitanje je da li bismo nagazili na njega. Možda danas u Srbiji neko piše perfektno, neki dan sam pričao o Mići Danojeviću. Većina Srba nikad nije pročitala neku njegovu knjigu, je bio veliki pisac. A možda nagaziš samo slučajno. Tako to ide.